našlo da se dobro provede. Idem ja u život za to, hoći gdje te povedem. Napiću se kako valja, da se njega ne sjetim. Da sam živa kao nekad, hoću da se podsjetim. Nek se ljulje sve pod nama, ja ovako liječim stres. Ide život na neki de, samo nek je u nebes. Nek se ljulje sve pod nama, a nek nikad drma bijes. Ide život na neki de, samo nek je. Što došlo, pa ću da ga prevarim. Dala sam mu što se moglo, sad ga više ne vadim. Napiću se kako valja, da se njega ne sjetim. Da sam živa kao nekad, hoću da se podsjetim. Nek se ljulje sve pod nama, ja ovako liječim stres. Ide život, pa nek ide, samo nek je u nebes. Nek se ljulje sve pod nama, a nek njega drma bijes. Ide život, pa nek ide, samo nek je. I moj stav ovoga puta govori nam Ismet Krcić. Da pogledam. Pa što se tiče završetka karijere, ja mislim da bi trebalo svaki umetnik, sportista ili bilo koji kreativac u svom poslu, trebalo bi da zna vreme pravo kad će da podvuče crtu, da se povuče i da svojoj karijeri da kraj. Ja smatram da sam dao jedan izvanredan pečat u svojoj umetničkoj karijeri. Mislim da sam se povukao kad sam bio na vrhuncu svoje slave i da je to pravi moment kad treba svaki umetnik i svaki kreativni čovjek, sportista ili bilo ko da se povuče i da stavi nekakvu tačku gdje bi ostao, da bi ostao u što lepšoj uspomeni simpatizerima i ljudima koji su ga voljeli kao umetnika. Čuli smo ovu priču, sada ćemo da čujemo i komentare u studiju. Gorene, da li treba staviti tačku na svoju karijeru kada si u vrhuncu? Ne. Ne? Ne. Ja delim mišljenje delimično u tom smislu da treba negde znati kada je kraj i kada u smislu trebaš da prekineš ako već posao ne ide, ako nemaš neke rejtinge, lupam, ili ako neko ne sluša tvoju muziku. Pa negde prosto svi mi znamo kako nam posao ide i koliko. Zašto bi na vrhuncu ako ti dobro ide prekinu, ako te ljudi traže i ako dobro zarađuješ. Prosto u tom smislu. Ali delim, kažem, donekle mišljenje. Mislim da treba određenog momenta stati i reći nema više potrebe.
pogotovo ako hoćeš zaradiš neki novac da možeš sebe, mada je danas teško sebe obezbediti baš toliko da ne moraš da radiš. Šta hoću da kažem? Mislim da je kriza države u tom smislu i da mi prosto više nemamo granicu, ne govorim samo za javne radnike, govorim generalno, znači uopšte u sistemu, da ti ne znaš kada je kraj, ti recimo radiš što više možeš, pa mi imamo toliko primjera na našoj eternoj sceni gde pevači ničim izazvano se više pojavljuju i grabe, znači medijskog prostora i emisija i ne mogu mlade ljudi da dođu više da se pojave od njih, da bi otišli recimo na neku tezgu od po 100 eura, možda čak ni nema nigde više ni da peva, ali prave majmune od sebe, dođu do te mere da prave već budale od sebe da bi samo bili na ekranu. Tu mislim da je vreme, a mnogo ih ima, da treba da stave tačku i da kažu ne, sad više nema potrebe. Snimam samo što recimo, evo recimo Branka mi je odličan primjer. Branka je recimo žena koja je 20 godina na estradi, ima 17 albuma iza sebe, punila je hale. Vi ste mladi, ja se sećam iz tog doba jer sam radio, dugo radim. To su bile i hale sportova, pioniri, znači sve ove velike scene, to su bili veliki Paja, njen menadžer i supruge, velike koncerte radio kao menadžer. Znači, Branka nije sada uopšte ne mora više da peva da bi pevala, prosto da od toga živi. Bogu hvala i te restorane koje ima od čega da živi. Ona je sad snimila i vrlo svesno to kaže. Snimila je album prosto da se oduži svojoj nekoj publici koja nju voli, neke lepe pesme koje je sama odobre. Ne uopšte pesme tezgaroške i ne pesme koje su komercijalne. Znači, pritom je snimala za Radio Beograd, za Radio Sarajevo arhivske snimke, znači neke romanse, ko danas sluša romansu recimo. Jel tako? Gde će sa romansom da zaradi pare? Nigde. Znači, ali to radila što voli i što prosto negde misliš i da nije mogla da izađe da se isprofaniše kao pojedini i da glumi neku što nije, a kao da bi bilo u centru pažnje da bi sutra otišla do Pariza i ne znam uzela 1000 evra. Ili deliš moje mišljenje? Da, tačno. Evo Branka. Da, evo, pošto se nadovezujem se tome, ne treba pošto potov sa nečim glupostima skretati pažnje na sebe, ja sam uvijek za to, samo sa dobrom pesmom. Evo, ja sam sada birala, snimala sam 2 godine album i znači izabrala sam neke dobre pesme, ipak su prošle. I upravo zbog toga ispunila sam i mami zadnju želju, a i zbog publike, jer na Facebooku koji ovako mi još uvijek šalju pisma i dolaze u restoran i onda jo, zašto ne snimite, zašto nemate ovo, zašto nemate ono. Tako da sam ja malo i napravila i nekog mog stila po čemu sam prepoznatljiva, a nešto i ovako malo za svačiju dušu u stvari po nešto. I znači ne idem pošto po to da snimam i da se pojavljujem. Treba za sve imati meru, a povući se normalno onda kad više ne možete, kad vas ne služi glas, jer nažalost evo ima dosta i kolega i kolegica koje su, zahvaljujući svojim porocima, izgubile glas, neko nažalost i zbog bolesti i tako. Ja sam srećna, eto, malo pre smo pričali, pa imam valjda i drugačiji odgoj, pa nemam poroka i onda zato me još uvijek služi. Služi me glas i samo se sa pesmom volim pokazati i dokazati. Lepo, hvala Dunja. Pa ja sam negde to i primenila, s obzirom da sam se povukla s tog igračkog posla, onog trenutka kad sam stvarno mislila da sam najjača, kad sam imala najviše posla i ja mislim da bi ljudi trebali ono, da odu na vrhuncu da bi mogli, da svi ostanu željni, jao šteta što nisi još bio, šteta što te nema, dan danas sam zovu zašto ne igraš i tako dalje. Mislim da sam otišla kad sam bila najjača, oprostila sam se od plesa 2006. na koncertu Tošeta Proeskog na stadionu, kada je zaista bilo fantastična atmosfera, sve koreografije na tom koncertu sam radila i tu sam negde svoje, da kažem, igračke patike okačila i ne želim zbog toga. Ja sam svom poslu dala neku novu dimenziju, znači drugo, nisam mogla da napredujem više, jer to što sam ja zamislila možda ne mogu ti pevači da odrade te koreografije koje sam ja htela njima da prenesem. Tako da sam ja to nešto podigla na viši nivo i sve odradila, sve što zamislim ja to mogu i da odradim sa svojom grupom, tako da eto, na neki način ja sam se povukla kad sam bila najjača i kad su me najviše tražili i svi su mi rekli da je to možda pogrešno, ali evo, ispostavila se posle toliko godina, znači to je bilo 2006. Evo, sad je 2011. Molim te, ja sad prekidam, izvini, molim te, da, ja prosto se mešam, ali ja ne mogu da odolim, da ne pitam. Nisi li ostavila patike
Iz razloga što misliš da je u pevačkom, a imaš, evo vidim, Dara, čuo sam te kako pevaš, ovaj, misliš li da to ima više novca i zbog tog razloga prešla u pevačke vode, je li to nekako i dugo trajnije? Jesam, evo, iz prostog razloga, ja sam i na sceni odrasla od 7. godine, ali meni je malo glupo da sad imam 30 godina da igram i za pevača koji su se pojavili juče, imaju 14 godina, mlade zvezdice i tako dalje, ja imam mnogo više igračkog iskustva i mislim da mi je glupo da se sad pojavljam pošto poto i da pokazujem kako igram ili da se dokazujem sa devojčicama koje imaju 17-18 godina koje ja učim. Znači, ja znam da sam ja mnogo bolja od njih i glupo mi je da svoj igrački talenat i sve ono što mogu da spuštam na neki drugi nivo. Znači, dostigla sam vrhunac, odradila sam sve što sam mogla i jednostavno nemam tu više izazova. Ja sam i kao igrač uzimala od svih, ja možda sam kao igrač zarađivala više nego neki pevači koji imaju teske. Znači, jer sam radila stvarno za najveće zvezde, plus sam igrala i plus sam radila koreografije. Znači, nije mi taj baš toliko finansijski moment, koliko je finansijski moment, u smislu sam ja u CD uložila, ne znam, 50.000 evra, podigla kredit i sve to. Znači, to mi tad nije trebalo. Mogla sam da otvorim, na primjer, neki studio i da radim. Tako da, jednostavno na sceni živim, ja to volim i, ovaj, i to mi je osnovni, ono, eto, stvarno sam se povukla kad sam bila naša. Da, zanimalo me ovo prosto, evo ovo što je rekla je vrlo pametno i mislim da je ispravno. Ja sam u drugačijem ovaj, u drugačiji kvrc u glavi, ili ja to drugačije vidim, ali evo kad čujem ovako, ovo mi je prosto logično i normalno što je rekla. Dobro, in bio. Pa evo što se tiče nas, što se tiče mene lično, ja smatram da smo mi tek na početku i baš ovaj, teško da razmišljamo o nekom povlačenju u penziji, ali smatram da to treba da dođe u svakoj, kao u svakoj profesiji, treba da dođe i u našoj neko povlačenje i... Dobro, ovaj, dilema je kad? Na vrhuncu ili kad nisprdo krene? Naravno, ali smatram da kad čovjek to oseti, pogotovo recimo u našoj pevačkoj karijeri ili kako već, ovaj, vezano za umetnost, mislim da tu stvarno ne postoji neka granica i da čovjek jednostavno koliko god da se kako se osjeća, ta će prestati koliko god da mu odgovara da bude na toj sceni, da radi taj posao, toliko će i raditi. Evo, sam Sting je rekao u jednoj našoj emisiji, on čovjek ima 60 godina, sam je rekao da jednostavno, ako se on osjeća kao dečak i dan danas i da jednostavno ne vidi kraj, ne vidi cilj svoje karijere, stalno svakim danom otkriva nešto novo, mislim da je čovjek sve rekao, što se tiče Stingovim naše. Stopa. Tako. S druge strane, ja mislim da stvarno ovo je redak posao s kog se stvarno teško skinuti, da kažem. Tako je. Znači ti kad si, kao recimo, narkoman, jel? Pa bukvalno, ti kad si na velikoj bini, pred puno ljudi, ja mogu da zamislim kako je Branki bilo, recimo, da peva u punoj hali i tako dalje. Mislim, mi smo to imali prilike nekim dozvolama nagrade. I kad ti vidiš da, lupam, desetine hiljada ljudi pevaju nešto što si ti stvorio, nešto što si ti napisao, ti otpeo, kao gledaju svi u tebe i prate tebe. Ti se u tom momentu osjećaš bukvalno kao, ne znam, znaš, da li samo možda hirurg koji spasi nekom život može bolje se osjećati od tebe. Ti si u tom momentu sve, znaš. I ovaj, zamisli ti jednog dana ostaviš to. Znaš, ono, baš je nekako, mnogo je moćan osjećaj, kako da ti kažem, prelep je osjećaj, znači niko ovo, okej, ovo se radi iz određenih raznih razloga, ali ja lično, eto, sad kad razmišljam kao napunim 50 godina, pa treba prestati, baš, znaš, nekako bi bilo jako teško, možda sad pričam sad, imam, a inače imam manje godine, ali možda kad budem imao porodicu i sve to budem želao, stvarno to, ali mislim... Ma ne, tek tada teško. Imaš veću obavezu, ja sam blizu tih godina o kojima govoriš, ovaj, ali ti sada imaš obavezu i prema porodici, i prema deci, a ja ne vidim svrhu zaista, znači ako sam 20 godina uložio u karijeru, radio na svim velikim zvaničnim televizijama i kod nas i okolo, i ako me sad neko kao, ne znam, fudbalera ili znači plaća da daj mi neke transfere, neke velike ugovore, neke dobre pare, da ja sad to kao batalim i sad kao sedim kući. Mislim, stvarno ne vidim razloga ako neko to traži, što, te moje usluge. Da. Zašto ih ne bi pružio? Kad honorari padnu, da. Kad recimo mi je muka više samog sebe, doduše nikad ne može da bude muka od sebe, ali to čuješ, jeli, ovaj, okolo, pa zna se kad je vreme, pa niko nije od nas, mislim, znaš, ono luda, sad kao ajde, po svaku cenu udri. Ima i takvih, ali mislim, malo ih. Pa normalno je kad se može i fizički Hvala i psihički, kako ti na Tarnari. Vi sad možete i fizički i psihički da se pojavite na ovoj sceni i deliš onog zadovoljstva da... Da pretvori smo ovo u okrugli sto. Tako, evo, jedan aplauz za Invivo. Ajde.